Ok. I zdravo ljudi, s vama je Minecraft preživljavanje. Novi serijal. Ali se kad pocijepam ovo drvo. Ok, evo nas ljudi. Pa hajmo da imamo naći neku pećinu. Evo tu. Samo tamo. Šta je ono tamo? Šta je ono tamo? Sada samo da nađemo. Vidimo što ima tamo. Šta ono? What the hell? What the hell? Spiš. Dar Ender. Ok. Samo malo ljudi. Sad ću ja samo da ovdje nađem. Samo treba maknuti. Baš da vidim šta je to ljudi. Mislim da je sneljaka. Zove se rudar Ender. Zdravo? Ko si? Ja sam rudar Ender. Ti se slažeš sa mnom da ja uđem kod tebe? Da, slobodno uđi. Okej. Uđu. Ne. Ne smij meni pobjeti. Otkud ti ovdje? Zanima me. Rudar. Što je bilo? Otkud ti ovdje? Otkud ti ovdje? Makni se od tu. What the? Okej, nastavljamo. Što ne smijete mi spavati? Kak ti to tuče? Darovo blago. Jel se ti slažeš da ja uzem to? Da, slažem se s tobom. Okej. Šta ima? Ana, yes! Cobblestone. Kako nađemo? Iron još. Ti da pođeš sa mnom. Hoću napraviti kuću. I onda ću ja doći. Mislim, ti ćeš me morat dovesti, pošto ja ne znam put do tvoje kuće. Okej. Dovest ću te ja. Okej. Reci mi. Da li smijem ja da ispečem ovu hranu kod tebe? Da, smiješ, naravno. Samo malo ljudi. Znači, slaže se da uđemo u njegov svijet. Ne u njegov svijet, u moj svijet. Ali kakva slučajnost? Ja sam isplanirao tako. Nešto.
Planirao sam sve tako. Okej, rudarenje. Više ništa ne stavio. Sam malo. Pa evo s ljudi, rudar Ender mi je pozajmio kol. Malo kola. Pa da ja sebi spečem. To. I rudar Ender, hvala ti puno. Kako mogu da ti zahvalim? Pa ja... Imam jedno pitanje. Reci. Pucaj po to pitanje. Ajde. Da ga pitam. Ko je tebi zarobio tu? Vojska zombija. Znači oni nisu pojeli. Pa ne baš. Škola su me pojeli. Puno ti hvala. Hoćeš hrane malo? Evo ti hrane. Pa sam bar mogu tradat s njim. Ok, mi je rudar Ender. Mogu ja pošto ja nemam baš ni kreveta, a trebam napraviti još sjekiru, podsipam drva i napravim kuću. Da, smije, slobodno. Ok, 2, 3, 4. Ok, u prvoj epizodi smo metalni. Da možete vjerovati. Rudar Ender, ja ti zahvaljujem puno na tvom gostoprinstvu. Da se mi vidimo kad ja napravim kuću, rudare Ender. Endermane, šanse. Nekak se nemam, ti si moj. Ne, ti seti. Vidimo se, rudar Ender. Točno da ga saknemo ako dođe. Izmeti. Ja ću za svaki slučaj takvim, pa ćemo meni da rudari nekad. Kjer rudar Ender? Ma idemo kod njega napraviti kuću. Ok, sad ti pravim kuću, ja gotova. Ćao. Tako je da ga ja moram dovesti. Hoću vratiti. A imam. Nisam ga postavio. A ja ću ići spasti. Ću im napravim kuću. Dok će biti u drugoj epizodi. Tačno dana. Ok, rudar Ender. Ne čuje. Pa ja sam ošla. Ne. Pet imam i trebam još jedna. Tako. Ok, evo ga. I ovo je što sam ovakvi.
Gdje mi se... Ne, nije u smjeru da render. Da render je... U onom smjeru, da. A ja ću morat napraviti ovdje. Lopatna. A crafting table sam zaboravio pod Ender. Endre! Ne čuj me. Rudare! Moje pitanje, da li su moji crafting table? Da li je moj crafting table? Da, jesam, zaboravio si ga. Pihat. Brzo. Okej. Endre, da se ti slaviš? Ali, ništa mi pomoći. Jedna. Šta brate, jedna. Da nije. Okej, sad imam. Okej. Mi se vidimo. Rudar! Kako ti mene nerviraš? Ajmo tamo. Da se vidimo. Čujem se. Znaš, ne želim da me ti nastavi. I još. Nik. I da rudare. Lijepa kuća. Ne. Rudar! Ender. Rudar. Kako se ja dovedi? Pa tamo. Rudare, ajde gore. Da te znaju ovom. Tu. Sad imaš da sam. Okej, rudar neće gore. Zašto? Okej, vidimo se kad ja njega uguram gore. To je bilo to što se tiče ove epizode, nisam uspjela, ali vidimo se sljedeće epizode.